Ćao svima, danas ćemo pričati o LG-evom monitoru 34UM68. E sad, kao što vidite, ovo je ultra-wide monitor. E sad, neko od vas će da kaže, ali Cile, ti isto imaš LG ultra-wide, mislim da su previše slični i bit ćeš u pravu. Zapravo, moj monitor i ovaj su poprilično slični, tako da mi ćemo ovde zapravo se fokusiramo samo na razlike između ovog monitora i mog monitora i pozivam vas da pogledate klip o mom monitoru, zato što tu ćete dobiti neke informacije vezane za ultra-wide monitor, zbog čega je to korisno i tako dalje i tako dalje. Pa, hajde da vidimo šta je to slično, a šta je različito. Prvo, ono što je slično je oba monitora su 21.9 formata ili ti ultra-wide. Ista je veličina, znači 34 inča su i jedan i drugi. Oba se kontrolišu sa džojstikom ovde dole. Oba imaju zvučnike ugrađene. Oba imaju i HDMI i DisplayPort. Tako da, jeli, to su te neke sličnosti. A šta su razlike? Razlike su, hajde prvo da kažemo ovako ove vidljive. Znači, naravno, dizajn je drugačiji, kao što vidite, ovde je sve crno, dok moj ima hromirane lajsne, onda ovo je totalno ravan. Znači, moj monitor je malo zakrivljen, a ovo je totalno ravan. I takođe, moj monitor, kao i ovaj, može se podešava ugao, ali ovde možemo da podešavamo i visinu. Znači, kao što vidite, možemo poprilično visoko da ga dignemo. I takođe, ono što je dobro je to što ima taj jedan lep mehanizam, tako da uopšte vam ne treba snaga, nego ja bukvalno sa jednim prstom mogu bez pomuke da podignem ovaj monitor, tako da, to je super. E sad, ono što je takođe jedna velika razlika je to što je ovaj monitor više namenjen gamerima, zbog čega imamo AMD FreeSync. Onda imamo više herca, znači ovaj monitor ima 75 herca, dok moj ima 60. E sad, neko će kaže, ali to nije velika razlika. Čak sam ja bio ubeđen da kao šta može da bude razlika između 60 i 75 Hz, i onda kad sam prvi put video svojim očima razliku, shvatio sam da zapravo tih 15 pravi poprilično razliku. Tako da, jednostavno, ovo će biti bolje za gaming, zato što sve će biti tečnije, da tako se izrazim. Onda, moj monitor ima 3440x1440 rezoluciju, dok je ovde rezolucija 2560x1080, što znači imamo manju rezoluciju i samim tim imat ćemo više FPS-a i takođe odziv je 5 milisekundi. Dakle, najveća razlika između ovog i mog monitora je, osim što može da se spušta i diže, u gamingu. Tako da, koja bi bila, ono kad bi neko pitao, kad bi se dvoumio između ova dva monitora, zavisi, rekao bih da je moj monitor više za neke kancelarijske poslove, budući da imamo veću rezoluciju i samim tim imamo više prostora da radimo. A ako vam je više bitan gaming, onda ovde, zato što jednostavno imamo više herca, tako da će sve mnogo tečnije izgledati, zvoni mi telefon, i imamo manju rezoluciju, pa će imat ćemo više FPS-a. Tako da jednostavno, to su te razlike između ovog monitora i mog monitora i na osnovu toga treba zaključiti, ako se neko dvoumi između ova dva, koji uzeti. U svakom slučaju, ovaj monitor kao i moj su zaista vrhunski, slika je odlična, sve se lepo vidi, mislim, ultra-wide format je odličan, zato što pričali smo u prethodnom klipu, pa da se ne ponavljam. Tako da, to je to.